Vreme je da polako idemo ka dole, jer gde sam stavio ja... Šta se ovo dešava, ljudi? Šta to je? Okej, okay, ljudi, kad god primimo... damage, Minecraft će da postane jezivi, okej, okay, baš sam morao sad odmah da primim damage, nisam... Trebao sam prvo da pogledam gde sam se spawnovao, okej? Okay. Okej, već nešto kreće, jel ima tamo nešto, nadam se da ne, nadam se da ne. Kao što znate, u ovom serijalu igramo ove scary, to jest spooky, najjezivije sidove. I na ovom sidu bi trebalo, uvek kada primite damage, da postane Minecraft jeziviji. Vidjet ćemo da li je ovo uopšte istina i vidjet ćemo da li ćemo da se preplašimo. Ne smemo, znači, uopšte damage da primimo, jer što više damage-a primamo, što nas više neko udara, to će Minecraft da postane jeziviji. Postoji tu mnoge cake kako ne bismo dobili damage, na primjer, zlatna jabuka. Uz pomoć zlatne jabuke uopšte ne možemo da primamo damage. Okej, već čujem nešto i nema ništa. Nema ništa, tu su ovce, odlično, možemo odmah da napravimo, u stvari pickaxe ćemo prvo pa da napravimo sve kamene alate, tu su ovce, odlično, nadam se da ćemo pronađemo neki iron, i hajde da vidimo dokle mi možemo da stignemo, da li ćemo da se preplašimo, ili možda i nećemo, mislim, da li je uopšte ovo istina, čuo sam neki zvuk na početku, ali to može da bude samo neki novi Minecraft zvuk ili šta god, nemam pojma. Kako god, mi pokušavamo da razotkrijemo misteriju ovog sida. Sada, da li je ovaj sid tačan ili ne? To ćemo danas da vidimo. A vi, ostanite do kraja kako ne biste ništa propustili i upalite jedan like i subscribe, ne bi škodilo uopšte. Gde sam ja stavio ovaj pik, ovaj bre, crafting table, odlično, tu je, imamo jedna sekira i kameni pik, to je to. Imamo sad... Što me gura ova ovca, brate, jel ste videli? Okej, idemo na ovu ovcu, to je to, imamo još, gdje je nestala? Evo je, idi bre, pomislio sam da je nestala ovca, čekaj, ja sam vidio nešto ovdje, izgleda da ne, okej, treba mi još jedna ovca, ali tu jednu ovcu ne mogu da pronađem, jedno su tamo svinje, tako da sada ćemo da ih pokoljemo, da uzemo njihovu hranu. Okej, gdje bi mi trebali da idemo, ljudi, gdje bi mogli da pronađemo... Idi bre, učinilo mi se da ovaj zombi ima bele oči. E, to bi već bilo jeziv. Uvo, gdje mogu da ne stane, otišao je tamo. Tamo ne želim da idem, ne želim u tu pećinu da odem. Mnogo je mračna. Učinilo mi se da ima bele oči. Idi bre. Glupavi zombi, kako me nerviraju ti zombi, stvarno su jezivi. Iako ne treba da budu jezivi, meni su jezivi. Vratite video nazad i pišite mi dole u komentarima da li smo vidjeli... belookog zombija, ali video sam ga i nije, na sekundu je valjda imao bele oči ili mi se učinilo, nisam siguran. Posle sam video da nema, tako da nemam pojma, možda mi se samo učinilo, možda lupam gluposti bre. Možda samo lupam gluposti. Okej, ajde da uzmemo još malo drveta. I da vidimo da pronađemo možda neku pećinu, ali pre toga negde da pronađemo coal. A da nije pećina, jer plašim se da istražujem te mračne delove. Ovdje nema kovu. Šta sam vidio bre tamo? Nešto sam vidio tamo. Šta je ovo? O ne, kreće i mrak ljudi. Čekaj bre, šta sam vidio to tamo? Vidio sam kao neke pokrete. A bre, to je životinja, šta lupam gluposti. To je obična životinja, nije ovo obična životinja. Ovo definitivno životinja nije mogla da uradi. Okej, okay. Nešto je ovde. Nešto je... ovde, čuo sam onaj jezivi zvuk. Čekaj, šta? O, brate, ovo postaje sve jezivije i jezivije. Čekaj. Možda da... ja nemam za krevet, treba mi jedna ovca, ovdje nema nikakvih životinja. Brate, mili, gde ovo? Evo ga. Šta? Neko je ubio villagera, čekaj, jel to village
Ovde negde u blizini. Je li to village u blizini? Ne. Oh, coal! Odlično, to mi treba, to mi treba! Dobro. Nema ništa. Jel da? Valjda nema ništa. Ou, taman da upadnem u lavu. Gle ovo kako je namešteno. Kao da je neko hteo da upadnem ovde. Mislim, da. Kao da neko hoće da upadnem ovde. Idemo ovako. Imamo sad i kol. Taman pada i mrak, imat ćemo barem torčeve. A možemo i ovde da sedimo pored lave. Ele, šta? Gle kako je mračno, ljudi! Ovako treba da bude... Idi bre, učinilo mi se da sam vidio bele oči. Kako sam se uplašio? Ne, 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 ne. Definitivno, ovo... Ne va... Ovo ne valja što radi. Gle, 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 ovo. Ladno leti biljka. Ovo ne može da bude normalno. Gle, gle. Leti biljka, ovo je verovatno glitch neki, jel da? Okej, ispržilo mi se meso, odlično. Imam osjećaj da me neko gleda, ljudi. Imam osjećaj da me neko gleda. Ali ne znam ko. Ne znam ko bi mogao da me gleda. Za sad je sve mirno, ne znam. Nekako... Ne znam. Videli smo ono... Onog mrtvog... Villagera. O, tamo je neki požar. Ali sem njega apsolutno ništa nismo videli. Ali taj mrtvi villager je sam po sebi... Jako čudan, jako jeziv. Okej, okay, sačekat ćemo ovdje da dođe novi dan, verovatno, ili možda da istražujemo... Dobre, istražit ćemo preko noći ovako, istraživat ćemo, pa ćemo da vidimo da li će nešto da se desi. Oh, ne, opet sam primio damage! Ako želim da preživim na ovom svetu, definitivno to ne smem da radim. Oh, ne, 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 glupavi skeleton! Još jedan damage sam poprimio, ne! Ovako, ovu, tamo vidim nešto crveno, tamo vidim nešto crveno, nećemo da idemo tu. Okej, okay, ovdje su zombi, beži, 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 samo beži, ne smemo više ni jedan damage da primimo jer... Apsolutno smo mrtvi. Okej, okay, ovdje sam definitivno siguran. Ovdje sam... Šta? Je ovo, villager je ubio Steve-a! Wow! Vidio me! Ne, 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 jo! Kako sam se uplašio, gdje je nestao? Gdje je nestao, tamo sam vidio nešto! Šta? Šta? O ne, opet sam primio damage! Koji mi je đavo više? Pa, evo sad smo vidjeli nešto jezivo. Ovo je Herobrine. Ovo je Herobrine, ljudi! Ovo je definitivno Herobrine! Jel to villager ubio Herobrine-a? Šta se to desilo? Znate šta? Znate šta? Stavit ćemo ga ovdje. Brate, mili... Gdje je nestao taj villager? Gdje je nestao taj villager? O ne. Jel će da me prati sad taj glupavi villager? Obični villager, nije ni krvavi ni ništa. Nego je običan. O! Šta? Evo ga villager! Šta? O, beži, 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 beži! Beži, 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 beži od njega! Beži, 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 beži! Gle kako me gleda! Brate, šta ti nije u redu? Gde gledaš, ej? Šta? Šta se ovo dešava, ljudi? Šta da je? Šta? Šta se desilo? Molim? Šta? Ja ne mogu da veru, moram ovo malo da smanjim jer je stvarno previše glasno. Vi sigurno niste ni čuli zašto je bio ugašen zvuk. Ali, šta se to desilo? O, brate mili. O, ja ne znam, ja ovo što sam sada video... Ovo što sam sada video, ljudi, je bilo... Nešto... Neverovatno. Čekaj, čekaj, čekaj. Mora da tu ima još nečega. Šta je ta crna... Jel ta crna figura ubila tog villagera? Ok, stiže dan, konačno, nek stigne dan više. Nek stigne više. Glupavi dan, ja ne mogu više, gle, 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 ovo, dobro je. Stiže dan.
Ova noć je bila jedna od najtežih. Bukvalno, sad ste vidjeli šta se sve desilo. Crna figura je napala villagera koji je ubio Herobrina. Ne znam da li se to desilo. Stvarno ne znam da li se to desilo. Ali hvala Bogu, stigo je dan. Mi apsolutno i ne preživljavamo. Jer ono... Ne možemo da preživljavamo, mi ovdje samo istražujemo. Okej, možda se desi nešto još jezivo. Okej, šta još možemo mi ovdje da pronađemo? Jel ja to vidim, village, konačno! Konačno village, dobre, to sam tražio! Okej, ovdje ćemo da pronađemo sigurno nešto jezivo također. A možda i pronađemo neki dobar loot ako postoji neki blacksmith. Šta imamo ovdje? Gledajte koliko belih villagera, šta? Ovdje su svi takvi izgleda. Jel ima blacksmitha ovdje? Nadam se da ima blacksmitha. Zašto nigdje nema blacksmitha, brate, ovo selo... Nije dobro ovo selo, ljudi, definitivno ovo selo nije dobro. Zato što nema blacksmitha. Znate šta? Ostaćemo mi ove noći ovdje. Ostaćemo ove noći i da vidimo da li će nešto da se pojavi u ovom selu. Villageru! Kako je brz! Ej, jel sve u redu s tobom? Okej, valjda jeste. Valjda jeste, zatvorit ću ti vrata. E, tamo imam ovce, taman mogu da napravim. Taman mogu krevet da napravim. Odlično. Ajde da napravimo jedan krevet i da vi... Gde su mi... Vune? Jel sam ih ja to negdje izgubio? Ladno sam izgubio vune. Okej, nema veze, idemo da nađemo još ovace. Opet mi fali jedna ovca, imam dve vune, jel moguće ovo? Jel moguće ovo, fali mi još jedna vuna, opet? Kao i prošli put. Jel ovdje postoji nešto tako vuneno? Izgleda da ne. Da, nisam vam rekao, ovo je u verziji 1.12.2. Tako da ovdje ćemo valjda nešto da nađemo, ne, nema ništa. Opet ne možemo krevet da napravimo. Ja vidio ovdje nešto. Zašto mi se uvek pričinjava nešto, ljudi? Ja ne mogu da verujem. Koji đavo više? Jao, ne. Jel ima nešto ovdje? Izgleda da nema. Dobro je, nema ništa. Jel ovo bilo sve vreme ovdje, ljudi? Jel ova velika kocka peska bila sve vreme ovdje? Ovo mi deluje jako čudno, ljudi. Ovo mi deluje jako, jako čudno. Čekajte. Šta mi možemo ovdje da pronađemo? Jel možemo nešto? Gledajte kako je rao! Kaktusi, polomljeni. Okej, šta se ovdje desilo? Jel ima nešto ovdje? Ne, tamo je savana, ovdje nema ništa. Okej, ne znam, ne sjećam se da se ovo stvorilo ovdje kad sam došao. Da ovo se lagano lomi. Je li moguće da je nešto, da je neko stvorio ovu veliku kocku peska ovdje? Ne znam. Vi mi pišite u komentarima da li je ona bila ovdje pre nego što sam ja došao u ovo selo. Okej. Ništa ljudi, ovdje ćemo da sedimo još neko vreme. Sedet ćemo celu noć također. Da vidimo da li možemo još nešto čudno da vidimo. Ako je uopšte moguće da se vidi još nešto. Oh! Vidite bele oči tamo! Šta je ovo, brate mili? Šta? Ja ne znam odakle ovoliko gromova, ljudi. Dajno su tamo bele oči, jel vidite vi to? Šta se dešava pred s ovim nebom? Da, ovako se vidi bolje, ma ne vidi se ništa. Idemo do njega, idemo do njega. Dobri, jel to villager? Jel to villager? Ja ne mogu da verujem. Ou! Postalo je krvavo! Gledajte ovo, krvave munje! Krvave munje! Ne, znate šta? Beži bre od mene! Šta? Ou, gdje sam bre? Ja sam se teleportovao nekako, šta? Šta mi se to desilo? Šta mi se to desilo, ljudi? Okej, samo beži. Samo beži. Samo beži. Lele, kakve su ovo?
boje ovih gromova. Ja ne mogu da verujem. Mislim da se završilo sve, jel da? Nije se završilo. Nije se još završilo. Gledajte vi ovo. Šta je ono tamo bilo, brate mili? Gledajte kako se menjaju boje. Koji đavo. Nestao je. Nestao je taj... villager? Je li to bio villager? Ovo je bilo previše jezivo. Ja nemam vunu. Tako da ostaćemo budni verovatno cijele ove noći. Gde su villageri? Gde su villageri? Da nema villagera? Da su to nestali svi villageri? Gle, nema ih! U, evo ga ovdje jedan. Evo ga ovdje jedan, okej, okay, jel mogu da uđem? Gle, ne mogu... Gle, ne da mi da otvorim! A da mi, okej. Okay. Lele, brate, ti si samo ovdje ostao. Okej, okay, tu su još villagera. Okej, okay, dobro, znači živi su. Stavit ćemo i pećnicu jednu ovdje i da ispečemo još mesa. Taman smo, imamo prijatelje pored, ne plašim se kad je ovoliko puno villagera pored mene. Koliko su brzi, brate mili. Okej, okay, ima nešto napolje? Nema. Okej, okay, polako stiže dan, tako da izgleda da smo preživjeli još jednu noć. Barem se ja nadam da smo preživjeli. Ne, opet! Evo ga tamo! Vidim ga! Tamo je taj mračni, crni villager sa belim očima. Šta je to uopšte? Koji đavo? O, brate, ove munje... Jel to Herobrine? Ne. Jel moguće, to je Herobrine? Herobrine, taj mračni villager, šta je ovo? Šta? Ou, stiže dan, ljudi! Ou, zapalio je Herobrine-a! Ne, nešto se desilo. Ubio je Herobrine-a, ne mogu da vidim šta se dešava, ljudi. Šta? Jel ste videli ovo? Morao sam da isključim shadere ove. Da ste vidjeli, držao je Herobrine-ovu glavu. Jel da? Jel je to držao Herobrine-ovu glavu? Okej. Okay. Moramo da vidimo šta se desilo to. Jel to ubio Herobrine-a? Nestao je. Nestao je skroz. Ubio je Herobrine-a, ljudi. Držao je Herobrine-ovu glavu kod sebe. Ili to ili mi se učinilo, ali ja mislim da je to to. Kako nisam mogao, glupavi shaderi! Nisam mogao da vidim šta se desilo. Kako je ubio Herobrine-a? Joj! Ovo postaje mnogo jezivije nego što sam očekivao. One! Oh! Koliko damage-a sam tek sad primio! Lele! Tek sad će da bude jezivo, ljudi, nisam očekivao da će... Ja sam zaboravio da kad primim damage, Minecraft postaje sve jeziviji. Ovaj seed je stvarno tačan. Molim, nisam očekivao da će ovo stvarno da bude... Čekaj, ajde opet! O, ajde, baš da vidimo šta će da se desi sada. Okej, okay, ljudi, mislim da bi trebao da idem po hranu i da se... Da bežem iz ovog sela. Jer ovo selo izgleda baš ukleto, samo ne znam gdje mi je hrana. Joj bože, kako je ovo selo, koji đavo, e daj mi to, gdje mi je sekirica, evo je. Daj mi to, gdje sam stavio ja... Znate šta? Ja bežim iz ovog sela. Ne pada mi na pamet više da se vraćam ovdje. Šta? Se to ovdje desilo? Oh! Ja ne mogu da verujem. Beži odavde što je dalje moguće. Ovo mesto, ovaj seed je jedan od najukletijih. Ovako, ovo što sam sve danas vidio na ovom seedu, apsolutno nikad nisam vidio ja. Da li da idemo? Ići ćemo. Tamo je onaj temple. Nadam se da neće da bude ništa jezivo. Nadam se da neće ništa jezivo da bude u templu. Mada... Znamo!
Da će bude nešto i... Oj. Naježio sam se kad sam ga vidio. Bukvalno sam se naježio sad kad sam vidio ovaj tempel, jer znam da će nešto da se desi. Apsolutno znam da će nešto da se desi. Okej, okay. Idemo polako unutra, jaoj. Da li da idemo unutra? Za sad je sve u redu. Okej. Okay. Nema ničega. Znam da se ovdje uvijek pojavljuje nešto, ne. Jel moguće da je ovo normalan tempel? Jel moguće? Brate mili, jel ovo realno? Okej, okay. Idemo ovdje dole. Bacit ćemo jedan torč da vidimo da li je sve u redu dole. Da, sve je u redu dole. Okej. Okay. Odakle ova ovca ovdje, brate mili? Okej. Okay. Vreme je, ljudi! Vreme je da polako idemo ka dole. Jer... Toliko sam primio damage-a da se ovo dešava, brate. Vidjeli ste i sami. Vidjeli ste i sami mračnog, crnog villagera. Ja ne mogu da verujem. Šta imamo ovdje? Ajde, sve ćemo da uzmemo. Baš me briga. Samo da uzmem... Ju, za malo da kliknem ovo. O. Dobro, to je samo moj torč. To je samo moj torč. Dobro je. Uzmi sve, uzmi sve. To je to. Idemo dole. Uzmi TNT. Jo, pokušat ćemo da ubijemo tog mračnog... mračnog... villagera. Valjda nas nije čuo, nadam se da nije. Pokušat ćemo sa TNT-om možda da ubijemo tog mračnog... villagera. I čekaj da vidim... Da bežim ja prvo odavde. I da zablokiram ovo da... Ne izlazi taj villager ako je unutra. Okej, okay, šta mi imamo ovde? Ovo, Curse of Vanishing, Golden Apple, odlično. To je to. Imamo i... Iron. Ne znam šta će mi Iron sada. Sad mi apsolutno uopšte ne treba Iron. Tako da... Okej. Okay. Ovo je bilo jezivo. Jeste videli kako se pojavio brzo? Idi bre. Znaš šta? Znate šta? Idemo mi još malo da istražujemo jer ovo već postaje previše jezivo. Ne znam koliko ću još da istražim. Ako se još nešto... bude desilo ono da je nenormalno da krši sva pravila Minecrafta, bukvalno gasi Minecraft odmah tada. Tako da ajde vidimo da ćemo da pronađemo još nešto. Eno ga, eno ga tamo, vidim ga. O, gde ide, gde ide, gde ide, gde ide, gde ide, eno ga, gde ideš, sad ćeš da vidiš, sad ćeš da vidiš, gle, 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 jel tu ušao ovdje? Jel to ušao ovde? Nema ga. Možda dole. Dole otišao, definitivno. Definitivno je dole. Ljudi, vreme je da ga pronađemo. Vreme je da uništimo tog glupavog... Tog glupavog... Mračnog villagera. Iskreno, sada se plašim. Nisam trebao ovo da radim, ali sad kad smo već krenuli... Moramo da završimo ovo. Jaoj, ne treba da kopamo na dole. Sada ću u lavu da upadnem, definitivno. Oooo, nema ništa ovdje. Okej. Okay. Okej. Okay. Za sad je sve normalno. Valjda. Ne znam ni koliko ću da kopam, brate mili. Ovo će malo duže da potraje, ne znam ni gde idem. Zašto ovoliko dugo kopam, ljudi? O, iron. Mislim, već imam iron, ali... Neće valjda sad bolje da se sakrijem ispod... Dobre! Dobro, dobro, možda će da mi baci lavu ili tako nešto, tako da bolje da se sklonim ja ovdje na sigurno. Tako, to je to, imamo. Imamo iron, idemo na dole još, idemo da ga pratimo. Okej, okay, coal, ali nema tog villagera više, šta? Kako ga nema? Jel me zezaš? Gdje je mogo da ne stane? Bedrock, da. Ovdje definitivno nije. Kakva je ovo svetlost? Glova svetlost! Šta? Jel ste vidjeli ovu svetlost? Čekaj, čekaj, malo da se udaljim. Gle! Gle kako ova svetlost ide, čekaj da sklonim torčeve.
Gle ovo! Wow, prati me! Gle! Šta? Šta je ovo? Ne, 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 ova! Ova... Ovaj sid je previše jeziv! Bukvalno previše! Ja ne znam šta više da radim. Ja ne znam šta više da radim s novom sidu, ovo je previše jezivo što se dešava. Da sklonim ja bolje ove torče, ver... Evo ga, vidite ovu svetlost kako dolazi ka meni? Jel vidite ovo kako me prati? Koji đavo me prati ova svetlost? Gle, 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 ovo kako me prati? Jel me zezaš? Beži, beži, beži od ove svetlosti, šta je ovo koji đavo? Zašto tako svetli? Šta je ovo? Gledajte! Šta je ova svetlost? Molim te, ne stani! Molim te, ne stani više! Molim te, ne stani! Koji je đavo ova svetlost? E, ajde! Okej, nestalo. Nestalo. Brate, mili, sve se čudnija i čudnija dešavanja dešavaju ovdje. Okej, ovdje je lava pa je svetlo. Brate, mili, ovo me je stvarno naježilo, ova svetlost koja me je pratila. Okej, polako, polako. Ne smemo više ni jedan damage da primimo. Ako primimo još jedan damage, ja mislim da će polako da nas ubijaju ti... Ta stvorenja ili šta god da su, ne znam ni ja šta je to sve. Ta svetlost, nemam pojma šta je. Vjerovatno je to onaj villager. Odakle sam ja došao? Jel sam od tamo došao? Ne sjećam se. Tamo je opet ta svetlost. Tamo je opet ta svetlost. Beži, beži, izgleda da me traži. Izgleda da me ta svetlost traži, definitivno, ljudi. Moramo da bežimo što je dalje moguće sa ovog područja. Ne, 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 definitivno je to. O, eno, tamo je ta svetlost! Dolazi po mene. Definitivno je to taj villager, crni villager ili dark villager, tamni villager, koji... Kako god da mu je ime! Oh! Okej, slušaj me, villageru, imam pikeks, ubiću te! Ubiću te, stvarno ću da te ubijem! Ubiću te! Sklanjaj se! Ne mogu da ga pogodim! Gdje ovdje? Oh! Evo ga! Evo ga! Oh, i on je otišao! Znate šta, ja gasim Minecraft, ne želim više ovo, ne mogu više ovo, ovo je previše jezivo za mene. Ljudi, ako ste uživali u ovakvom videu, ako želite još ovakvih sličnih horror videa, gdje mi je torč? Pišite mi dole u komentarima, ja ću da pokušam da napravim još ovakvih horror videa i da istražim ove jezive sidove koje ne smete nikada da igrate jer su stvarno jezivi. Ništa, morat ću da završim video. Hvala vam svima što ste stigli do ovdje, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite nam like, ostavite subscribe za još ovakvih videa i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav, ljudi! Okej, taman stiže i dan, dobro je.